Umetnička grupa 7+1 treću godinu za redom okuplja se na brdu iznad Barića na imanju profesora Lasla Puškaša. Akademski slikar Iva Jari u ovom seoskom ambijentu našli su inspiraciju za stvaranje. Kad sam boravio u Sirogojnu, tada sam video likovnu koloniju, jako mi se dopala atmosfera ti slikarska. Ima tu i iskrica i varnica i neprijatnosti, ali bio je Milio Veliki Milić od Mačve tada i bio je Nikola Brkanović. Tada sam upoznao Nikolu Brkanovića. Oni su iz Vojvodine, njima prijavo brda, kao što sam ja delom iz Vojvodine po ocu i ja sam po majci odavde iz Barajeva, zato sam se opredelio za ovde pejzaž. I upravo je akademski slikar Nikola Brkanović jedan od umetnika koji ne propušta dolazak u Barić. Barić je čudo, obrenula Sava. Previše smo Savu zapostavili, sve smo kao Dunavu dali prioritet. Ali Sava je naša reka. I lepo, lepo, mnogo lepo i dobrih ljudi. Bili smo već u tehničkoj školi, izuzetni ljudi i u staračkom domu. Tako da se nekako postao Obrenovčanin. Uvijek nešto napravimo, oplemenimo, ja sam čak jedan dio slika poklonio biblioteci. Nekadašnji profesor Somborske gimnazije, slikar Svetislav Šljukić, najradije slika portrete, a sa njim je iz Sombora u Barić stigao i Rade Dragović. Portret i žena kao inspiracija. Ja vidim sad ovde i portret da. I žena. Pa da, tako je to. Večna inspiracija. Lako, ja odmah. Imati ove ljude, to je neko bogatstvo. Tu se napunimo, što kažu, baterije koje nam u ovom vremenu i trebaju. I zahvaljujući tome dobijem neku pozitivnost koja me održava ovako kako jesam. Eto je. Na umetničkoj koloniji za kratko vreme nastale su skulpture Peruna i Rode, zahvaljujući Petru Jeliću iz Teslića. Višao sam u našem nesretnom ratu u Republici Srpskoj i tako ovi rade, ikone su radili, znaš. Ja, šta radite, kaže, radim ikone. Pa ja to rekao, mogu da uradim kad hoćeš. Nemoj zezat, vamo, tamo, ja uzmem neki panj od lipe i napravim glavu u Svetog Jovana Krstitelja, usjekovanje. I tako je to krenulo. Malo duborezi, malo skulpture i sad to ide, već 30 godina ja to radim. Sva umetnička dela koja budu nastala na ovoj koloniji svoje mesto naći će u vrtiću Kolibri u Bariču. Da zahvalim slikarima, umetnicima, vajarima grupe 7+1 koju predvodi gospodin Nikola Brkanović na svim ovim delima. I konačno smo evo dobili novi objekat Kolibrija. Kolibri je jedan od naših najstarijih vrtića na području Obrenovca. Tako da znači će jednu onako sveukupnu obnovu i novu energiju. Tako je put Kolibrija najpre krenula Roda od drveta. S obzirom na to da će umetnička grupa u Bariću boraviti nekoliko dana, verujemo da će ovaj vrtić krasiti brojna dela poznatih slikara.